Dobar dan, dragi moji. Evo, posle dužeg vremena ponovo sam s vama i danas pripremamo jednu predivnu gibanicu od domaćih kora. Za pripremu ove gibanice potrebno je 30 grama svežeg kvasca, 300 ml mlake vode, 1 kašičica šećera, 100 ml ulja, 1 kašičica soli, pola kilograma brašna, 6 jaja, 300 grama mladog sira i 100 ml mleka. Sada ću vam pokazati kako se sprema ova predivna gibanica. U 300 ml mlake vode saspemo u jednu posudu, stavimo izmrvljen kvasac, kašičicu šećera, dobro izmešamo. Dodajemo brašno, 2 kašike brašna, i ostavimo da kvasac malo nadođe. Posle 5 minuta kvasac je nadošao. Sada nastavljamo proces dalje. Dodajemo ulje, sto mililitara ulja, kašičicu soli, i postepeno brašno, da zamesimo jedno divno mekano testo. Dodali smo brašno i sada testo preradimo malo rukom i prebacujemo na radnu površinu. Podelit ćemo ga. Treba da napravimo 8 loptica. Znači na pola, pa na pola i na pola i dobijemo 8 loptica. Svaku lopticu, svaku ovo parče preradimo malo rukom u jednu lopticu. I tako sve do kraja i ostavimo 15 minuta da odstoji. Evo 8 loptica je napravljeno. Sada ćemo ispekriti i ostaviti 15 minuta da nađu. Među vremenu pripremimo film jaja,
mladi sir. Imamo 300 grama mladog sira, neslan je, pa ko voli može da posoli, ko ne i ne mora. Jaja izmutimo. Dodajemo sir. Izmrvimo ga. I to nam je smesa, to jeste fil kojima ćemo premazivati naše kore. Loptice su nadošle. Sada ćemo ih razvlačiti jednu po jednu. Oklagijom razvučemo koru, otprilike malo veću nego što nam je pleh. Pleh smo pripremili. Postavili smo papir za pečenje. I sada ćemo tu ređati kore. Papir ćemo prvo malo pouljiti. Jako malo sa par kapi ulja. Kora razvučena. Još malo ću je stanjiti. Znači, otprilike veličina kao što je pleh, može biti veća. I prebacujemo je u pleh. Preko nje sada ide fil od jaja i mleka i sira. I tako do kraja, dok se sve loptice ne potroše. Poprskamo sa malo ulja. Razvlačimo sljedeću koru, postavljamo preko ovoga i kao što rekoh, dok se sve loptice ne potroše. Poslagali smo kore, ostala je posljednja. Sada nju stavljamo odozgo. Lepo zašuškamo sa svih strana, pouljimo. Dve kašike ulja je sasvim dovoljno da poprskamo odozgo. I isečemo na kocke
seći ćemo 4 puta 3. Evo pitu smo gibanicu isekli. Znači 4 puta 3 imamo 12 parčića. Sada ćemo pripremiti preliv, 2 jajeta. Dobro izmutimo. Sa 100 ml mlijeka. I sve to prelijemo postepeno preko pite gibanice. Evo kako izgleda. Ostavit ćemo jedno 20 minuta dok se sve ne upije, dok ovaj preliv ne bude sav. Pokazat ću vam posle kako izgleda upijeno sve i onda idemo na pečenje. Posle 20 minuta preliv koji smo sipili upile su kore. Sada ide u zagrejanu rernu na 220 stepeni. Pečemo je oko 15 minuta. Kada malo porumeni, staviti foliju ili papir za pečenje odozgo da ne bi izgorela. I evo, posle 20 minuta gibanica je ispečena. Pogledajte kako lepo izgleda. Sada ću je prekriti krpom, ostaviti da se ohladi i kasnije vam prikazati kako izgleda presek. I evo, dragi moji, gibanica ispečena, izvađena iz rerne, prohlađena i isekli smo da vidite kako izgleda. Mekana, vazdušasta, ukusna. Zaista je jednostavno napraviti i uživat ćete u njenom ukusu. Eto toliko, dragi moji, od mene. Pozdrav za sve i ne zaboravite da me zapratite.